Gospodine Nikoliću, ovde je zaista veliko gradilište, na desetine tona gvožđa se ovde ugrađuje kao da se pravi soliter, pa evo da čujemo šta se Pirot dobija na ovaj način. Biće na stotine tona i gvožđa i betona, znači stvarno je ovo veliko gradilište. Moramo da napravimo rezervoar vode koji do sad nismo imali za iskiranje filtra, taložnik, znači kao što ste vidjeli potpuno rekonstrukcija same trpne stanice, ugradit će se novi filtri, umjesto postojećih 8, bit će sada 9 novih, ali sa mnogo većom površinom, pa će time i efikasnost filtriranja vode biti mnogo bolja. Naravno i ispuna samih filtra će biti potpuno drugčija, tako da se nadamo da će sve to doprineti da eliminišemo onaj veliki problem koji smo imali, možda jedini koji smo imali kada je u pitanju vodosnabdevanja, to je povremena noća koja se javlja kada su velike kišne padavine. Naravno, predviđena je i određena tehnologija, dodavanje aluminijum sulfata u slučaju većih noća kako bi ta efikasnost filtriranja bila što veća. Uz sve ovo, govorili smo do sada o zemljanim i betonskim radovima, bit će urađena i potpuno nova mašinska oprema, znači nove pumpe, bit će sve automatizovano, praktično na svakih nekoliko sati filtri će se automatski ispirati. Tako da je ovo stvarno velika i poprilično složena investicija. Planirali smo da sve to bude završeno do kraja ove godine, do 31. decembra, ali očigledno da ćemo imati neko prekoračenje. Evo, kao što ste i sami vidjeli, ovde ima dosta podzemnih voda i samo na tome smo izgubili već skoro 4 nedelje. Naravno se da ćemo to razrešiti, da ćemo ovo lepo vreme iskoristiti, odnosno izvođači radova, da ovaj problem rešimo. Da li postoji mogućnost da u nekim fazama grad, odnosno deo grada, bude bez vode nakratko zbog radova koji se ovde izvode? Ne. Znači, i u ugovoru i na tenderu izvođač je u obavezi da u svakoj sekundi, naravno u saradnji s vodovodom, to ne mogu sami, obezbedi svim našim građanima dovoljno vode. Kao što sam rekao, to je poprilično složeno, znači neke aktivnosti koje će ono imati, imaće svega možda 4 ili 5 sati vremena da urade neke poslove, otoliko na onoliko koliko naši rezervari imaju dovoljno vode za ceo grad. Znači, ne predviđa se ni i ove veći poremećaj u vodosnabdevanju bez obzira na sve ove, kažem, složene aktivnosti koje se ovde imaju.